Bakša, što se stalno motaš oko Bilala? Tiše, ali stalno. Reći ću. Dobro je. Čekaj. Pa ja... Šta? Je li ovo posebno ovo gore? Ne, to je komplet. Zamisli. Da. Tiše, ljudi! Pa ja, kao što sam i rekla, ostajem pri tome da mi se sviđa i to je to. I zato ste stalno oko njega? Da. A kako je moguće? Ste dobra i vas zel, da? A dobro, to je bilo više sprdnja. To mi nije jasno. Pritom, gdje god je bila, da, tu je Bakša. Da, sviđa mi se. A, jesam ja to rekla? Zar nisam to rekla? Ali sam rekla da se sklanjam odatle. I rekla sam da ne bi bila opet s njim. Ma joj, ne bi. Bi, ali ako bude normalan. A o, to će biti normalan kad i ja budem normalan. Ajde, moj. Šta si sinoć pričala? Šta ćeš ti kad budem ja? Pa dobro, ja sam to rekla, čoveče, šta? Šta si sinoć ispred pričala? Pa da me ne zanima jer je takav kakav je. Kako si ti jedna delika sa stavom, rekla si mi da... Ne zanima me jer je takav kakav je. Da si ga oterala od sebe kako ti nećeš ništa. Šta pričaš ti? A meni si govorila da ti se jedina govori, sviđa. Ja te čekam. Pa to sam i rekla. Što pričaš? Ja nisi govorila ništa za ponašanje. Rekla si jako... Pa naravno da sam rekla za ponašanje. Pa pričaš sinoć ono, a sad ovo. Ja onaka kao čekam. Ana, a ne tu. Ti si preko... Pa nije mi jasno da si toliko ponižavate. Pa ima nešto što ona krije i hoće konstantno da kaže. Ne krijem ništa. Ali nikako da izusti. I ja čekam sebe. Ne krijem ništa. Ne znam i stalno... Tiše! Peco! I na kraju ništa, čorak. Pa reci više. Jesi imala seksa? Ne krijem ništa. Ne. U šteku. A šta krije? Ne, a šta onda kriješ? Ne, ne krijem ništa. Šta istina? Nismo imali seks i to je to. Ništa. Da mi se sviđa, rekla sam da mi se sviđa, ali ne bi bila sa njim. Ne, stvarno više nikad. Nisam nikad pokrivali, nismo preko glave. Nikad. Je li pao oral? Ne, oral ali možda bilo ona desanka i to. Miksovanje. Bila sam pa to. Ajde, ne smo. Onda laže, ona priča prazna. Ne. E, ona sad naljutila na mene što sam pitala, pa pitam te lepo. Pitanje za Sofiju, Unu i za Matoru. Oba.